Baksi, ja sam u najavi za ovu utakmicu posle Loznice i posle ovoga u sredu napisao da je bilo potrebno strpljenje, ali rekao bih da ovo što ste uradili u Loznici i ovo sada protiv Proletera, da je pokazao da je zaista bilo dobro da sačekamo i da već imate pravu formu. Pa jeste, jeste. Iz utakmice u utakmicu vidi se da stvarno sve bolje i bolje ide. Što se vidi na treninzima i kroz utakmicu, počeli smo stvarno i dosta više šanse da stvaramo. Mala realizacija sad na prošloj utakmici nam je falila, ali nadam se da će sad na ljudi doći to na sve na svoje. Tu si već druga godina, tako da. Bilo je različitih atmosfera. Da li ovo sad polako dolazi na svoje, s obzirom na start koji je bio, na kompletnu atmosferu? Među ekipi uvek je atmosfera bila stvarno odlična. Mislim, prošao sam dosta klubova i uvek, ono, kad imate dobru slačionicu, imate dobre rezultate i to mnogo zavisi od slačionice. Nama slačionica uvijek je bila dobra, tako da i ovog puta je malo, nam je falilo ti malo bolji rezultati neki, da se još to više podigne, ali nadam se da će doći sada sve na svoje. Ništa neće preko noći i igra se polako podizala. Normalno. Ja bih rekao da je sada već sve bolji i bolji. Normalno, ništa ne može preko noći. Malo su stigli par novih igrača koji su nam potpunili tu ekipu, pojačali, tako da sve iz nedelje neće sve biti bolji i bolji. Nadamo se i svakoj pozitivnom rezultatu. Ovo je čudna, teška liga u kojoj svakoga može dobije, sve to tako tesno i bodovno, a ja bih rekao i po kvalitetu. Pa jeste, jeste, liga izjednačena, tako da ono, neki vikend možete i kući, ne bože da kiksnete, pa donesete tri boda sa strane, što se i dešavalo. Tako da, vidjet ćemo. Kolubara dobro startovala, jeste da nisu mnogo daleko, ali su ipak iznad nas. Jeste, jeste, pa imaju dobru iskusnu ekipu, imaju par iz prve lige igrača, tako da... Tako da, bit će teško sigurno, ali igramo kući i nadamo se pobjedi, naravno. Ovih dana Puvača prebrojava povređene, evo i sad su neki radili van. Pa jeste, već je polako i kraj ove polusezone, tako da ono, dosta igrača su i roviti, sve to i povrede, i dosta su i odigrali utakmica, neki sve po 90, tako da to je normalno. U Loznici se odigralo dobro, uzeli smo bod. Jeste, jeste, svaki bod sa strane je mnogo bitan. Da li to sad znači... Pa dobro, to je za... Bod na strani, tri kod kuće. Normalno, tako, ako se budemo vozili, bit će dobro. Ajde, neka bude tako. Hvala. Ajde, srećno. Takođe.